Neće, o svima veliki pozdrav. Neću baš toliko da se derem danas, obzirom da sam ovde u prostorijama i televiziji, ako sam trenutno sada ovde sam. Ajde, posle dužeg vremena malo evo da se čujemo u nekoj mirnijoj atmosferi nakon onih svih uzbuđenja koji smo imali u Splitu jel, prošle nedelje, pa da se malo podružimo malo. Evo, ja sad ovde praktično sam u situaciji da moram ovde preko neta tu da pratim rezultate utakmica, a i sinoć zbog posla sam jedva stigao sve da upratim. A nažalost, danas baš neću moći da realizujem sve, sad ću vam to malo kasnije reći, u toku dana. Ovde sam zauzeo mesto i otvorio Nemce ovde da pratim, da vidim šta se dešava, jer sam video da je Veleš pobedio Posušje, u Srbiji bila dva nerešena rezultata, u Hrvatskoj Slaven pobedio Varaždina, sam gde ja nađem ja Bundesligu, joj. Pozdrav Trebinjac, imam kasnije tu malo kad se skupimo neke važne informacije da vam kažem, Trebinjac, ja evo čekam Savu, Marino, slušaj sad koja ima situaciju, dakle, iz kog razloga ne mogu da gledam Hajduk Dinamo, zato iz tog momenta što snimamo novog selektora Bosne i Hercegovine, tako da ću nešto tako da moću da tek večeras vidim pregled sa te utakmice, šta da se radi, ne može. A odmah kad završimo intervju sa Savom Miloševićem, trčim da komentarišem boks. Tako da što se tiče mog baluna danas, ne može se sve stići. Ragibe, nov telefon stiže, Ragibe, u ponedeljak. Nov telefon stiže u ponedeljak, tako da se više ne maltretiram s ovim. Hvala Bogu, sponsor je tu, tako da dobijam glanc novi telefon u ponedeljak. Pozdrav, Emire. Znam, zato sam i razmišljao, Ragibe, za live, ali ajde malo rekao da vas obah. Da. Ragibe, Dželil počinje raditi za Face od sledeće nedelje. Tako da, eto, je jedna od velike vesti. Da znate, dakle, uz dribler Dželil Duranović narednog petka ide sa mnom i ekipom Face-a, idemo za Bihać da snimamo, onda ja komentarišem i Cazina utakmicu ženskih rukometnih reprezentacija Bosne i Hercegovine i Hrvatske, tako da i Dželil debituje i ide malo tako da raducka malo za Face televiziju i da se to sredi. Ba evo, hvale ga već, Ragibe, Ado ga hvali. Delina! Evo me u lajvu, kažu mi ljudi, Delina, prljava mi kamera, reko stiže nov telefon. Pozdravi, Raj. To je Delina koja je zadužena za portal Face, reci Miko. I za moju frizuru napravila mi rep. Ado, otišao Miko. Ide ga u lovi, vidjel kod Senada. Verovatno. Ovdje znate kako... neko me pitao tu za Rijeka Hajduk rezultat, pa valjda će da bude 0-1, a Benjo napisao, Benjo, moram ti reći da me to čudi, brate, da imaš karata za derbi. Neverovatno mi je to malo, eto. Utakmica sutra u 8:30, kako je za Hajduk Dinamo sve bilo rasprodato. Premda ruku na srce, čine mi se da je one karte, sad ne znam, za Zvezda Partizan, zbog onog odlaganja, ali to bilo krenulo. Ali me malo čudi da imajte 600 karata, jedva da će se prodati, ipak nam je derbi. Redno je da to tako ide. Dakle, mu Dželila informacija, Denis sutra ide na utakmicu Dinama. Naravno, protiv Istre u ligi i, kao što znate, Makić će se sazi na naredne subote. Hrvoje, pozdrav, evo upravo pričam o tim putovanjima i nakon Bihaća i Cazina prebaciti u Zagreb kod Denisa ekipe 824 i onda Denis i Maki, dribleri, gostuju na Z1 u emisiji Time Out. Tako da imamo, naravno, velike, velike stvari. Bakir je prvo selektor. Prvo selektor, Senad je uputio pozive svima za gostovanje, pa bujrom. Mislim, Senad kad Fejzovi zove jedan put, odmah da vam kažem, tako da dva puta Senad ne zove, pa što znači do nekog je. Tako smo i neke druge ljude zvali, nisu se odmah odazvali, iako se to retko dešava, tako da mislim da je svakom u interesu da bude u CD-u, ali što da se radi, ono što kažu ljudi, ovo stvarno možda malo delovalo obrađeno, ali je tako, mislim... Svi znate ko je Senac. Je li moguće da ne mogu da nađem? Samo da postavim ovdje da mi je Bundesliga.
Evo, Stuttgart gubi 1-0, eto. Ovaj, Tarik, pa imat ćeš nakon live-a na Face televiziji, odmah će biti okačeno na YouTube. Mi odmah kačimo, nakon svakog Senadovog ovaj CD-a, kačimo te ovaj, intervjue. Tako da nakon ove prvo politike tu što će da bude, ja mislim da bi Savo tako negde treba oko 20 sati tu da bude. Malo sa Senadom, malo sa mnom. I onda kažem, ja trčim, idem rad boks. Ovaj... Pa Bakire, baraž u martu, nemamo pojma ni s kim, ni kako, ovaj, neko je spomenuo beogradski derbi, ovaj, Mustafa Desi, neko je spomenuo beogradski derbi, izvinjavam se, nisam stvarno mogao, ovaj, nisam stvarno mogao da vidim pitanje, ovaj, šokiran sam, Modri, šokiran sam, Boga mi, zaista nisam verovao, ono, sad ono sve šalo na stranu, naša zezanja i to navijačka, ono je neozbiljno, međutim, ovaj, dobar je trener Jakirović, tako da rekao sam i Denisu, nema sad, ono, razlog, mislim, bilo je tako, bilo je loše i stvarno sam iznenađen, zaista, mislim, ono, verujem je da, ono, znam da je 90% ljudi koji se klade u Beogradu, ono, znate, i moj brat se kladi, ovaj, Nebojša, pa tako znamo tu šta se dešao, 90% ljudi igralo na Dinamo, ja bih, ono, nisam više teo da konstatujem tu utakmicu, ovaj, smatrajući koliko je Dinamo favorit, tako da, mislim, da nisam ne rekao ništa neočekivano, ovo sam Modrom odgovorio. Jesam, Bakir, upratio sam dosta utakmica, pa i Zrinski, ali podosta sam gledao, mogu ti reći, podosta sam ovaj video i svaka čast Zrinskom stvarno i na otporu i može se, stvarno se može kad se hoće, ovaj, i na kraju krajeva ono, jeste neprijatno, međutim, brate, Aston Villa držati do 94.0, evo pogledajte Alkmar kako je nastavio da pobeđuje u Holandiji, koga je Zrinski pobedio, tako da zaista. Šta je ovo, Dortmund okrenuo Union, a ja? Pa čekaj, kad smo počeli live, je čini mi se bilo 2-1 za Union, ja? Mislim da sam... Pozdrav, Pajo. Da, bravo za TC, ali učinak, ovaj, učinak, pravo, Trebinjac, učinak srpskih klubova je katastrofalan. Valjda je skor 1-2-13, svaka čast i TC-u na tom bodu. Neko me pitao za prognozu Rijeka Hajduk 0-1. Malo golova, boga mi, ne vidim plus 3. Ne vidim plus 3 nikako, iskren da vam budem. Nikako ne vidim plus 3. A to su mi svi derbi takvi, šta, to sam i prognozirao za Hajduk Dinamo i ne treba čovjek da bude nešto preterano mnogo mudar. Da bi to znao, ono, kad igraju Zvezda Partizan, Željo Sarajevo i na kraju krajeva Rijeka Hajduk je veliki morski derbi, jadranski derbi, ovaj. Ne vidim. Mislim, volio bi da se varam, stvarno bi volio da se varam, ali... Ovaj, pa ne verujem Hrvoje, ne znam Hrvoje, si vidio izjavu, ovaj, jesi video izjavu, pa nisam vidio kolika je ozbiljnost povrede Hadži Kadunića, ovaj, a to ovaj, si vidio izjave Hrvoje igrača Dinama koji zaista stoje uz svog trenera, ovaj, stoje, mislim, ono, slačionice uz njega, ovaj, da, Hamburger igrao 1-1, samo da vidimo u kojoj minutu je izašao Hadži Kadunić. Ne mogu sve da da u 79. minutu, ponadamo se da nije ništa strašno. I pitat ćemo Savu večeras, kad bude gostovo doći, on i ranije se popije kafa i to, pa ćemo ga još pitati tako ovaj, za neke detalje i da u Savu i da govorimo za dribler, da gostuje kasnije u budućnosti, nek malo se odigraju neke utakmice. Tako da kažem, zaista je ovde ono po običaju ludo. Sutra ide, mislim da se vidim s bokserom Ajrom Pukijem, onda se priprema rukome za sredu i subotu i kao što znate, utorak idemo, Denis i ja, kod našeg Nemanje Nešića, ovaj, da na promociju knjige 100 godina slobode iz Užica, pa se ja onda nakon toga vraćam za Sarajevo i onda i Dželel startuje sa radom. Očekivano da nije više Pajo trener Pete, on je već trebao da odleti protiv Olimpije. Evo kakvi će sam čuo sve najbolje i gledao sam ga, igračovka Beograda, ovaj, tako da, pa vidjet ćemo se puba u Splitu, pa dolazit će Vagi, ti znaš da sam ja splitski zet. Pa nema tu sad labavo, ovaj, nema labavo puba, ovaj, tako da ćemo se vidjeti. Ovaj, a sutra smo naravno na utakmici Dželil, ja i Edo, nadam se i Džan također, pa ćemo da gledamo sutra i da upalimo malo live, ovaj, sa naravno Sarajevo Željo, da vidimo malo pred utakmicu, ono tu iz grada, oko stadiona, pa ono ko što smo radili sa ovim live-ovima Dinamo Osijek i Hajduk Dinamo, pa nešto slično ćemo sutra da imamo sa velikog BiH derbija, sarajevskog derbija između Sarajeva i Želje.
Evo, Benio napisao, imao što imalo karata, ali ja se nadam da će to planuti i da, eto, kažem, videli ste onda da sam vam dočaravao atmosferu, ovaj, onako direktno sa Pampasa, odnosno sa Opus Arene, pa normalno ona atmosfera sa Poljuda, koja je bila također izvanredna, i evo sutra na redu dolazi stadion Asim Ferhatović, Kase, Koševo, Inter Bolonja 2-2, ja to nisam ni upratio. Ovaj. Pa moram ti reći, brate, Osijek, Hajduk, to je sredina novembra, moglo bi se. Moglo bi se, nije Osijek preko sveta i vjerujem mi da razmišljam o tome. Pa vidi, Bakire, ovaj, rezultati će sve reći, a ja ti moram reći da je Partizan igrao izvanredno po Savu. Ja mislim da će to Paja da potvrdi, koji je grobar. Igro je Partizan strašno, ono, igro u onoj grupi s Alkmarom, Manchester Unitedom i postao u Olimpije bio kratko, nije bila ta neka situacija, Savo je bio uspešan i kao direktor, pa morala je Sloboda da izgubi jedan put. Je. A šta igro se Serbian Empire, jel? Pa sada vidim kad su padali golovi, o Serbian Empire-u odgovaram. A bilo 2-0, a Čerbi, ili u 13. minutu bilo 2-0, Orsolini 2-1, Zirgze 2-2. Jel, penal za Stuttgart? Aha. Čekaj, hvala ti, Smajle, brate. Ovaj, ne, pa eto, vidiš, Prancing Pony, Tribinac, ja ti tako zovem, ovaj. Pa sad ćemo da vidimo, pa ja se nadam da će Žaper od prve. Ma, Žaper je pravo pojačanje, lepo je onda Luka rekao, ljudi, ili goza Stuttgart je, ovaj, first class, ne, u Sarajevu sam, brate, nisi onda bio od početka, u Sarajevu sam, imam ovdje mnogo obaveza na televiziji, neki emisija, prenosa i to, Denis ide na Istro, ja dolazim u Zagreb naredne nedelje. Šta uradi, Stuttgart iz tog penala? Joj, Bože, ne, ja ne znam kako mi leti ovaj, el go? Jes, pozdrav, Farki, 1-1. Wow. Odlično, Farke, odlično. Pa razlikuje se to, Benjo, ne možemo baš da kaže. Moj brat igrao protiv Hoffenheima, ovaj, Serbian Empire-u odgovaram je. Sretan ti rođendan, Farke, Girasi. Čekaj, to je onda 11. go Girasija. Ono mad je stigao Lewandowskog, odlično. Augsburg, a čekaj, Augsburg, Darmstadt 0-2. Beljo i Demirović gube, to tek sad vidim, Skarke 0-1, Kempe 0-2, Puba, Boga mi petarda, vidjet ćemo, bit će teško ovo ako se pregura, kažem ti, danas je stvarno, ne mogu da verujem da je utakmica 18, sve mi se ne mogu gledat, kako ću? Dolazi čovjek, selektor tu u goste i sad malo ovdje uhvati ovog lufta da se ja i vama. Evo sad idem po Savu, dole za 45 minuta. Pa Puba, pa da ti kažem jednu stvar sad. Ono, sad bi to neko rekao da smo možda i ti ono preoprezni ili tu, ali ja kažem. Pozdrav, brate. Evo, ja odavde iz Bosmala gledam Šeher dole. Gledam tamo u Toranju, malo te ne odavde, može čovjek i Koševo da vidi. Vidimo se na tekmi. Da, on igra u Zvezdi, ja mislim. Hoću, Farke. U sredu protiv Rumunije, u subotu protiv Hrvatske. Jeste Belo Horizonte, sad Sava dolazi. Evo, pogledajte Adu. Pogoda je, zdravo. To je Ado, Alfa i Omega Face televizije. Alfa i Omega. Izjednačio mi Stuttgart, on čovjek nema vremena ovako da laje ko maki, jel? Nema je danas, pozdrav Alene. Ja inače, da znate, ne pričam toliko glasno, jer tamo ljudi pripremaju priloge, emisije, pa da znate da je to normalno ovaj... intervju će biti tek oko 8 je sa ovog gostima, Bakire. Znači, obično nama gosti dođu ranije, Sena doće da ide na neke iste utakmice u inostranstvu, Hoću sad je otišao, 4-2 je Dortmund. Da, pa znam, pripremili smo mi sve te podatke i znaju se već manje više ti podaci, znaš o Savi. Mi ćemo večeras malo da imamo onako neka pitanja, onako zanimljiva i to, znaš, tako da,
Ne mogu, Stipe, ne mogu, nisi bio s nama od početka, ne mogu nikako, imam posao na televiziji, onda trčim radit boks, onda idem radit boks, tako da mogu samo vidjeti highlights kad budem došao u hotel. Jeste, jeste, Belo Horizonte u Dnevniku. Dnevnik počinje 18.45, Savo je planiran po košuljici negdje oko 20 sati, a sad ja idem po njega uskoro, da ga dočekam, da popijemo kafu prije intervjua. Jeste, Union ima strašno mnogo poraza, strašno mnogo poraza, Empire-u odgovara, strašno mnogo. Da, neko me pitao, ja mislim da me Benjo pitao za ovu atmosferu na tri derbija, pa razlikuje se to, znaš, nekad je možda jača atmosfera na Sarajevo Željo, nekad na Zvezda Partiza, nekad na Dinamo Hajduk, Hajduk Dinamo. Znaš, ono, obično sad kogo živi u toj zemlji smatra da je njegov derbi najbolji, Bakire, ko zna gdje ću ja tad biti? Ne može Maki ništa da planira. Ja sam isplanirao ovi naredni 10 dana i Boga mi ovdje dobio još neki zaduženja na televiziji i za novembar i to, tako da treba uklopiti te obaveze, klipove naše. Trebam da idem u Novi Pazar 100%, tako da Jesam, video sam da je Furik na spisku, Andrih je na spisku, još jedan zanimljiv igrač je ovaj. Pa dobro, nešto, znaš, kad mu je brat sa Savom, brate, ko da je i on sa Savom, Puba, pa vidjet ćemo da ćeš, pa šta, tim koji pobeđuje, ne treba mijenjati, treba vidjeti da će Žaper, razumeš, kako misliš da ide Senat, eno ga tamo Senat do svoje kancelarije, to je blizu, ovo je ova druga kancelarija gdje se isto priprema Dnevnik, a ja sam nekad kod njega, a nekad ovdje. Sad sam ga pustio tamo radi, završava pripreme za Dnevnik, pa ću sad kod njega posle, pa eto, Save. Taman, eto, reko, malo uključio live, čisto da vas informišem, pa ćemo da vidimo, Denis i ja, kako ćemo da uradimo klip u ponedljak, ja odavde, on iz Zagreba, nekako da prokomentarišem, ali kažem, sad mi je malo nezgodno, jer za Hajduk Rijeka morat ću da pregledam ponovo snimak te utakmice, da bi ono, ne mogu pričati o utakmici koju ne mogu da gledam igrom slučaja, znači, lako mi je da vidim golove, tako da... Morat ću da to pažljivo pregledam da bi mogo da komentiram. Svakako će biti pitanje za Tabakovića, Bakire, to mora, Karis mora igrati za reprezentaciju. Senad i ja, jedan deo Senad, jedan ja, Belo Horizonte odgovaram. Ma dobro, sad ćemo se mi ispričati privatno. Gledam Stuttgart 1-1, išća mi se nešto gasi ova cigara. Joj, kakav dan, adrenalinski, nevjerovatno je. Bio sam tamo u onoj dvorani da će bude boks, odnosno kickboks. Doktore, pobravo ti kažem, na kraju dana je to i realno. Ja sam te malo upozorio nakon one utakmice Zvezde protiv Fiorentine i sve, znaš, i dobro, i rekli smo, realnost je treće mjesto, ali jesam, sutra smo u polu na stadionu, Edo, ja, Dželu, ćemo se naći već negdje oko 18 sati, pa da vidimo da negdje već upalimo prvi live oko 7, kontam, eto, sutra da znate, znači, sutra smo live na Koševu, Sarajevo protiv Želje. Hoće, Gruno, hoće, čuli smo se s Alenom, hoće. Ize ti, evo me u lajvu, Izo. Ja. Dođi vamo, pa dođe me zagrliš. Ja, sam se. Evo, pa što se prehlađe, dolazio na posao. Došao Ferid po mene. Ja. Dođi, Izo. De, moj brat. Šta ima, Maki, brate, dobar. Sad da me lepo prekladiš pred putovanja. Izo, snimatelj. Ma upalio ga onako pomalo. Ja, kameru, ne mogu bolju, rekao sam ljudima. Dobijam nov telefon u ponedjeljak, nemoj odmah gunčati. Stiženo, evo vidite statistika kakav... je tu, ja lovo, ono. Eto. Znaš, sjećate se, Izo je snimao sa mnom i Omarom iz Austrije. Zrinski kiksa sad sljedeće kolo, 100%. Svi te slušaju. Eto. On je pitar, izvjeta samo, Benjo, pozdrav Izo. Tahir Begović, ono, begovsko prezime. Završavam ovaj live, idem za idemo Savu čekat. Jesi na Dnevniku, jesi? Jesam. Eto, onda se družimo do večera. Hajde, sad se neću ovaj. Izvjet u Srbiji navija za Partizan. Ja sam natjero sve da navija za Partizan i Novi Pazar. Moraju. Imamo mi ovdje domaćinsku atmosferu. Tako da, doktore, jeste, obruko sa Kajenti, malo su bila očekivanja, nije Young Boys team bez veze. Nije Young Boys team bez veze, tako da moram ti reći da onaj Remi Real. Čak ovdje mi sad iz Instagrama stižu notifikacije. Ne znam za Krunića još, Bačkoj Topoli čestitke na tom vodu.
Pa šta njega hvališ, Trebiljace, to se Maki završio. Pa dobro, Bakir ima Sloboda ušla u Premier Ligu, pa morali ljudi, pa nema ni Real sve pobjede. Sloboda se obezbedila, sredila, završila. Pa Boga me, Belo Horizonte ovdje kod nas blizu 10.000 pratilaca i ne mnogo iskren da ti budem čaja da radim. Puba, sretno Hajduku. Ma Zrinski odličan. Zrinski je stvarno kad pogledaš, mislim i te sve u čestitke na onom bodu, Balkani super, ljudi dobili Dinamo, mislim govorimo o XU klubovima, izgubili od Plzena jedva 1-0. Boga mi Pajo, pa to je rekao, seća se Sanel Konhođić, kad nam je gostov utorak, on je najavio dugogodišnju dominaciju Zrinskog. Međutim, na šta pitaće se nešto i Sarajevo, Željo, Borac, Velež, Široki, ti ovi najjači timovi, tu Zrinski, pa ćemo da vidimo. Razumeš i to. Pa Bukari spasa Zvezdu, je. Uzeo, igrao Pavlović, je. Pa vidjet ćemo, znaš šta, oko tog TSC-a, koliko će to sve da traje. Znate sami da mi ovdje na Balkanu smo imali, ja sam pravio jedan klip, ako se vratite unazad, pa spominjao Kamen Ingrad, Hajdukulu, Milicionar, Brotnjo, Čitluk, sve te neke klubove, Croatia, Sesvete koji su igrali po prvoj ligi, neki ko Kamen Ingrad i Evropu, sve, pa su onda poslije nestajali sa mape. Bakire, nisam ti vidio prvi deo kad si rekao izguramo, misliš da izguramo ove kvalifikacije, nisam vidio tačno šta si napisao. Koliko je do kraja, nema sa 12 minuta. Pa dobar igrač, daj, dobar. A vidiš, ja, vi izgovarate en daje, ja onako po tradicionalno kajem ne daje. Da, Lans Lili je veliki derbi severa. To je, sutra ima dosta derbija pred Željo Sarajevo. Igraju u 5 Lans Lili, onda u 5:30 igraju Arsenal i City, a u 6:30 igraju Olimpijakos, Panathinaikos i u 8:30 Željo Sarajevo. Tako da se skupilo dosta, znači derbi severa, gradski derbi u Sarajevu, gradski derbi u Ati. Ini, naravno, veliki derbi Olimpijakos, Panathinaikos. Zivkaju. E, momci, ajde, to je to bilo u ovom kratkotrajnom live-u. Puno vas pozdravljam, idem dalje, još imam ovdje obaveza neki, pa sam eto samo javio da vas obavestim i čujemo se sutra negde oko 19 sati prvi put, pa tako negde 19:15, Dželi Ledo i Maki će se sutra, znači, javljati sa Sarajevskog derbija. Sve vas puno pozdravljam, eto, i idemo dalje i nadam se eto da razumete ovdje na kanalu od silni ovi obaveza koje imamo, nismo ni imali klip u zadnja 2-3 dana, jednostavno ne možemo da stignemo, ali u ponedeljak ćemo dati sve od sebe. Pozdrav Kruno, pozdrav Alene, da ste mi živi, zdravim, ćao svima.